Jedno sa celim bendom. Dženka, jesi spremio? Jesi. Thank you.
Mi smo spremni, nama je zaista velika, velika čast što smo imali priliku da sviramo s Anđelom. I zato smo spremili jednu diplomu koja piše: Middle Age Crisis Band dodeljuje zahvalnicu Anđeli Koruga za prvi nastup na rock koncertu. Izvoli, Anđela.